25. Vamos, ai. I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u još jednu epizodu igre Brawl Stars u kojoj otvaram kutije našim Spartancima. Ja sam Aleksandar Sazoros, YouTube kanala. Intro i outro ću raditi sam, pošto sa Djolom sam samo stigao da snimim otvaranje kutija, a za intro i outro je morao ide kući, tako da nismo stigli. Ali bez obzira, Djole je u klipu, prema se bacimo na otvaranje kutija koje je već bilo. Želio bih da pozdravim ljude koji smo zapratili na Instagramu i YouTubeu. Također u toku nagradna igra na mom Instagram profilu, Azeros Gaming. Uđite u post giveaway, ispunite korake koje pišu, učestvujte u giveawayu da dobijete nešto u vrijednosti od 10 evra, da li gemovi special offer ili V-Bucks i Battle Pass u Fortniteu ili bilo šta od 10 evra na Steamu, nebitno. I to je to, pa da se bacimo na otvaranje sa Djolom. Na redu je Spartakinja Ana koja mi je poslala podcast sa brata ovog Instagram profila Aca Donja Srta Ilić Donja Srta 02. Evo. Ana i Aca su nam pripremili 4 biga 46 brawl boxa i mega box. Ima 23 od 30 brawlera, pali do Ems, Mortistara i naravno svi legendary. Da li ćemo imati sreće u izvlačenju, vidjet ćemo sad Djole šta bude uradio. Ajmo, gdje će kreći. 3, 2, 1, vrati! Mi brej se bori, protiv drugo se bori. Udarnem ga bolim, ti bože. Pum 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 pum. Koliko hoću vreza? Što brže možeš? Zastajkuješ? Koliko hoću vreza? Nešto zastajkuješ? Koliko možeš, koliko možeš? Dvesta na sat! U krivinu, 200 na sat! Obožavam tu brzinu, 200 na sat! Ko će brže, ko će bolje, 200 na sat! Ludujemo sve do zori! Pam pam pararararam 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 pam pam pam. Ajde, ajde, ne tako, ne tako, nemoj mikrofon. Smiri se, godicat ću te dok ne umre. Ajde. Brže. Faster. Ta maziš miš, otvaraj kuti. Mazi, mazu. Očet da spukaš. Ajde. I koliko mogu? Ej, a ne umrez miš. 200 token dolara, idemo. To kralju! Oh, može. To Mortisa bre, idemo dalje. Još jedna kutija. Šta misliš, neki leđi onda ispadne, ne bilo loše. Naprimjer baba da ispadne. Ajde baba, otvara kutije baba. Da mi. Pa što je žele? Pa tu nema ga šipi. Govica, babo. Ajde, međede. Ti švede. Ajde, otvara. Ako još jednom kažeš međede, dobit ćeš 3 šamaka. Pico. Ža! Što jesi rekao? Niš. Pa što, onda čekao se kako kažem međed, nisam rekao međed, rekao sam ptica. Šta? 3 gema. Ptica? To znači 2 šalge. Je, živimo. Koliko hoćeš breza? Najbrže što možeš. Nemoj se usereš tamo. Usro sam se već. Jel? Da. O nemoj udarati! Nemoj udarati! 5 gemova! Pa nemoj da me glizaš! Pa nemoj da se bentaš! Pa ne bentaš se upan gružati imam! Uda ti jedem čevap! Sada ću tri pi***a trebati. Ja! Ahahahah!
Da, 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 ajde. Moram da sečemo, ajde. Nemoj da kada... Iako, odmiješ te brije. Nemoš da me boli stomak. Boli se jačim. Dupe će te boli. 8 gemova. 8 babe. Gdje je zinoš da me pojedeš? I 4 big boxa. 3 gema, dobro. Budala je ću. Daj napijem bik! 3 gema, alo. I mega bo... 5 gemova. I mega box, ali znači polako da ga otvoriš. Znači klikneš, otvoriš, sačekaj. Šta mislite, ljudi, šta će ispasti u Megaboxu, pišite u komentarima. Ja mislim ništa. O, ti sam negativno misliš za nas, misliš pozitivno, brate. I... 5. Na, sam. Možda ni nima 5 gradnje, nego 12. Dobro, pazi, u suštini nema veze. Zašto? Zato što dobili smo Mortisa. Dobili smo Mortisa. Op. Budale. Kako su ovo budalaštine? Dobro, ništa. O, ajde opet hvala. Ja dole. Čekaj, stani. Hvala. Hvala Ani Jace na kutije. Uživajte u novom broleru, a mi ljudi idemo dalje. Bam! Ovako, sad stavimo zajedno. Tuš. Tuš. Ne, od ovom dotkačemo. Ovako. To. A mi ljudi idemo dalje. Đorđe, ubit ću te. Ja i ti dotkačemo, alo ovdje, razumiješ. A mi ljudi idemo dalje. Na redu je brat, ope, e, ubit će me brat sad, znači dalje je cubica ili kubika. Zaboravio sam, rekao mi je prošli put, ovaj, na Instagramu. Ubica. David Popovi CC. Ubica. Ubica. Brat, na primjer, 5 biga, 42 brawl boxa. Ubica. Dobro. Ubica. Namo, daj nam kad ćemo trofi roadu, imamo 10 od 30 brolera. Tako da ja mislim da će Đole da izdominira na ovim, nad ovim otvaranjem. Đole se baca na posao odmah. Kažem brzo, brzo, brzo. Dobro, Rosica. Ali nije ni tako dobro. A dobro, nema veze, ali 4 od 4. Što se tiče tih rare. Znači, dobili smo Rosicu. Odlično. To je geg, pravda. Da, ko Đole zna. Zato će Đole dobiti poklon. Što je to poklon? Čokolada? Da. Nemoj se udarati. E pa šta ću kad mi tata mama kažao? E, Đole, prijedi. Imam te na lupaš glupasti. Karl! To je mitik Bragla. Ne, super rare. Super rare. Kolo gasa super rare. Super rare. Ajmo je dalje, ajmo brzo da... Ajmo da ćemo dobiti još neki. Kako je krenulo, boga mi. Kako je krenulo, tako biće ludo će nam varnje. I nastavit ćemo. Ajde da vidimo. Dik, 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 dik. Znači, koliko puta Đole je kliknuo, a ja, boga mi, morat će uskoro da mijenjam i miš. Tu. Aha. Tu. Pa, mnogo puta kliknuto. Istrošio se materijal. U, 8 gimova. 8! Klik će, tu nam je, tu ti je lakše da klikćeš. Možda čekaj, ima. Čekaj, čekaj malo, ajde dok ovaj uvežba malo, čekaj. Ajde. Ne možeš tako. Ajde kao što si malo pred... Ono, kako je lakše. Dva prsta. Dva prsta. O! I da li ćemo dobiti još nešto uskoro? I. Tri gema. Prestano da se vrpoljiš, Đože, ispustit ću te. Nek me ispustiš. Ti nisi nagnao. A to ćeš da povredim glavu. Nećeš, pa šta kad je prazna glava? Pa mozak imam. Budalo putanska. Ko si ti međut? Međut. Kad ti upim tri šamarija. Tri gema. Tri šamara, tri gema. Za svaki gem šamar, a? Jedan šamar. Pa ne. Dva, tri. Da, sad. 3, 1, 2, 3. Ja, da. Koliko gemova, toliko šamaka. Ili bilo svačog. Koliko tog, toliko šamaka. Da.
Šta je Đole, nema ovaj brolera? Gdje su ti broleri, gdje su se sakrili? Tamo u kutiji onoj. U kutiji onoj. O, poslednji big brawl box. I ostali su nam bigovi. Idemo na bigove, kaže ništa prvi bre. Kaže sve, bomo vem. Vidimo šta će reći drugi. Ništa. Eko je majmun i pričat će oko baba. Samo što si rekao ništa! Daryl, idemo dalje, ja sam lagano. Dobio, brate, Daryla, ja! Mm. Ja sam dobio, znam Daryla. Ne znam, nijem da li sam dobio. 200 token dublera i ništa. Što ništa, da vidimo. Koliko sam dobio game uva. Tu stavio, znaš koga? Shelly. Ne, stavio Daryla. A ne, bolje Shelly da power level 9 da dobije star tokene. A, dobro. Kolektamo novi event, Lone Star. Goldiće, o, izvoli, imam još jedan brawl box. E, ništa, dobro, nema veze. I uvijek mislim da će da mi izletiš ti. I otključavamo Dynamajka. I kolektamo 50 golda, znači ljudi moji, to je to, 4 brawlera u ovom izlačenju, uopšte nije loše. A to su vam to spojene glave. A, uopšte nije loše. A, hvala bratu, opet. Tubici na kutijama, a mi idemo dalje. Na redu je brat Patras Geo777 na Instagramu. Ogi 12.04 donja crta. Brat nam je pripremio 4 biga 37 broboksova. Ima 20 od 30. 20 od 30 brolera. Maldovica! I čin Đole završi sa WC-om, vraćamo se na kutije. Evo Đole se vratio iz WC-a. I ne gubi vreme, odmah otvarate kutije. Čekajte. To mi su je konsolom ljubiti. Gleda se mi oče vape. A to što je ušao u game? Pa kad pomeraš miš. Ma ne pomegam ja ništa. Pomegam ja Apple pare. Ajde. Ja sam mali pet. Tamo da. Ja sam mali pet. Šta li ćemo dobiti, do, 12 gameova. Ubićeno saca. Aca odahu jaja. Jaj, aca odahu jaja. Nemo. Otvara, nemoj počeo glupati. Odahu jaca odahu paca. Da li će biti neki brawler, ljudi moji, ili ne? Ne, neće biti pravi momci, bijemo se, svađamo se. Biće. Biće tri će vapa, tri momci. Ovo te malo je gulica, a? Ne. Da. Za Butinu? Ne vriješ ti. Uzrazam se. Ne gubi vreme. Tri gema. Cijel dan predim. Ko baba. Sijel pa svuja. Da. Pridnula se opet. Ti nis nagla. Ajde more. Ćemo li dobit štaba? Ćemo dobit štaba? Ba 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 ba. Bubada bu ba ba ba. Baban, jesi ti pija pivo? Oš ja da otvaram? Da. 5 gemova, idemo. Oću ja. Ajde. A, polomćeš mi prst. Pa nekaj, ne. Treba da ti polomi srednjim prstem se otvara. A ja otkinem ulo, kupit ćuš mi novo ulo. Oću kupit ćuš mi novo, ajde. Kupit ćuš mi novo ulo. Pa eto ti sad. Šta radi? Šta tebe malo gili gili? Šta tebe malo gili gili? Ajde, otvaraj. Otvaraj. Ne, jesi ga viši to. Jesi mala baba od hujaja. Evo ništa, otvaram ja kad nešti. A što me gulicaš? Pa zato što se blentaviš.
On tavi se meni majmun. Vidiš. Mi se otvaram jako te šiša. A! Pošto ti prestaj. Pa otvaraj onda. Nemoj me golicavat. Golicavat. Golicati. Tu. Kad tu turim ovaj prst... Presta to sam dobra. Kad tu turim ovaj prst u šupak. Nemoj to pričaš, to je, to je bezobrazno. Pričaš ti glupost. Pum! Koji sam ja bavio? Koji sam I ja bavio? I ostalo nam je 4 big boxa, da li će nešto izaći iz njih? Useru jedan. Što ja usak? Pat spet. Glavom, ajde. Jebam. Pet gemova, je li ostalo još jedan? Još dva. Pet gemova. Još nešto. Ništa. Koje smo baksuzi? Nismo baksuzi, što smo baksuzi, čovječ, dobili smo Piper. Piper ti najgoga. I žbura nam Piper vadi sad svoj snajper. I čim čuješ pam, pa cagi. Healing pam. To bre, zapamtio si bre. Ništa, hvala bratu, uđio 7-7. Pam, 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 gistik pam. Pam, pam, gistik pam, goli sajber. Hvala bratu, uđio 7-7 na kutije, a mi idemo dalje. I to je to ljudi moji što se tiče otvaranja kutija u ovoj epizodi. Jole lud nije normalan, ako vam se video svideo, obavezno ostavite like, sub, share, udarite to zvonce, obavezno udarite to zvonce da se obavezite sljedeći put kad izbacim klip, jer ono, i ovako YouTube zezda sa notifikacijama ne šalje, tako da uključite to zvonce. Zapratite me na Instagram, možete i mene i Joleta da zapratite na Instagramu, toku nagrada igra, i to je to ljudi, sa srećom i vidimo se u sljedećem klipu, ćao! I'm on the back now.